Dragi gledalci, ponovo se javljamo sa staze Katalunja. Iza nas su prvi slobodni treninzi. Srđane, šta se danas desilo? Šta se danas desilo? Mnogo toga se desilo. Za početak počeli smo. Počela je velika nagrada Katalonije. Dakle, krenuli smo sa prvim i drugim treningom. Razlike u temperaturi jasne između jutarnjeg i popodnevnog treninga. Dobili smo prve informacije o tome ko bi mogao da ima dobar tempo, ko bi mogao da bude što brzo u trci, što naravno u kvalifikacijama. Moto 3, Moto 2, Moto Grand Prix, naravno kraljevska kategorija najvažnija. Šta da kažemo? Mislim da nam to što smo ovde govori ko je bio najbrži. Pa ko je bio najbrži? Fabio Quartararo. Fabio Quartararo. Ko je pobedio prošle godine ovde u Moto 2 kategoriji? Fabio Quartararo. Odgovori se stalno nameću još. U prvom treningu je bio fantastičan. Kada se pogleda njegov tempo, koliko je bio konstantan i koliko je bio brz, Fabio Quartararo se već istakao u prvom treningu. Ali da kažemo, drugi trening je nešto jasno. Ipak će se u tom periodu dana voziti trka. Fabio Quartararo ponovo brz, još brži. Bilo je izletanja, Joan Zarco nažalost izleteo. Imali smo priliku, šta je lepota dolaska na stazu? Uspeli smo slučajno zaista, ekipa koja je takođe sa nama, prisustvovala razgovoru i raspravi između Joana Zarca oko guma. Zarco ne može da koristi gume koje mu nameće ekipa. Zašto nameće? Zato što je velika potrošnja guma koju on želi da koristi. Uvek je koristio mekše gume i u momentu kada je izletao sa staze u krivini broj 14, to je jedan ozbiljan incident, bilo je jasno da ono što je rekao ekipi, ja na tvrđim gumama ne mogu. Tako da Zarco i dalje u ozbiljnim problemima, ali kažem, lepota toga kada ste ovde pa prođete usput i čujete razgovor koji vam otkriva tajne koje možda nisu hteli da budu otkrivene, ali je tako. Eto, i dobili smo odgovor na čemu je Lorenzo radio u Japanu. Možeš i da nam objasniš? Da, ali nismo očekivali baš krilca. Gde nismo očekivali krilca? Praktično dobili smo neku vrstu držača. Jednostavno, oslonac novi je dobio. To nikad nisam vidio zaista u modernom motociklizmu, da vozač tog kalibra i u ovoj kategoriji ima tu vrstu rezervoara. Za one koji nisu pratili, bukvalno ima, možemo reći, pa krilca, to je oblik praktično, ali neka vrsta hvata dodatnog drži ga bolje. Da li mu je pomoglo 17. pa 18. Za sada nema napretka, još uvek je oko sekund sporiji od najbržih, u ovom slučaju makar to nije njegov klubski kolega koji je bio dobar. Ne zaboravimo ovaj vikend Marka i Aleksa Markeza, ovo je za njih bukvalno domaća staza. Markez stariji nema toliko uspeha na ovoj stazi. Jedna pobjeda u 125 kubika, u onom periodu kada je osvojio titulu i pet trka za redom pobedio. I 2014. drugo Moto Grand Prix kada je 10 puta za redom pobedio. Dakle, da li će ovde uspeti, veliko je pitanje. Ducati dosta dobro idu, kao što smo i očekivali. Yamahi opet nedostaje snage na pravcu. Mada ni nije dobro izgledala u četvrtom sektoru generalno, osim u rukama Quartarara, koji je očigledno u nekoj novoj dimenziji. I Morbidelija, može se reći? Može se reći. Morbidelija je bio zaista dobar, ali Quartararo, kada se pogleda, debitant, još uvek na toj relativno slabijoj, iako ovogodišnjoj Yamahi, izgleda neverovatno. Neverovatno je operisanje, pri čemu još uvek se vidi jasni tragovi operacije. Dakle, u prošlog utorka u bolnici, izašao je iz šok sobe relativno brzo, evo ga danas u petak u Barceloni, dakle koliko, 10 dana kasnije na poziciji broj 1 u kraljevskoj kategoriji svetskog prvenstva. I još jedna samo napomena, kada govorimo o tome šta bi moglo da se događa, Suzuki i Rins, mislim da treba da računamo na njih. Dakle, bez obzira šta se događalo u petak, kad dođe nedelja, verujem, zaista će Rins biti izuzetno opasan. To je neko moje ubeđenje. Mi smo danas razgovarali sa Valentinom Rosijem i Markom Markesom. Kada sutra počinje akcija, Srđane? Počinjemo u 8.55, naravno do 10 praktično kreće trening Moto Grand Prix kategorije, ali ispratite sve, imate razloga, Moto Trojke, moram da napomenem, prvi put posle duže vremena da je prvi trening bio toliko konkurentan, da je u 30-inke bio ogroman broj vozača i da smo bili blizu nekih neverovatnih rezultata. Tako da mislim da ćemo imati najbolju trku Moto 3 klasu u Barceloni. U Moto Dvojkama plaši me Alex Marquez, kako izgleda iskreno, dve pobjede za redom, ima i dve pobjede na ovoj stazi, dominantne, a u Moto Grand Prix očigledno je sve otvoreno. Dobro, čuli ste Srđana, sutra u 8.55 budite u Sport klubu, mi se čujemo sutra.